Vladimir Pištalo jedan je od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca. U njegovom književnom opusu nalaze se zbirke priča, dela poetske proze i romani, od kojih je najpoznatiji Tesla, Portret među maskama. Ovaj roman preveden je na 20 jezika, a Pištalo je 2008. godine za njega dobio Ninovu nagradu. Tokom književne večeri, posvećenja njegovom radu, koja je održana u biblioteci Resavska škola, pisac je pohvalio manifestaciju Dani srpskog duhovnog preobraženja, koju opština Despotovac neguje već 30 godina. Jako mi je drago da se to radi. Mislim, zato što je ovaj grad srećan da ima Resavu, da ima taj divni manastir. Nije samo to, čitav kraj je veoma lep. Ja sam uvek nekako u Despotovcu mislio drugačije nego u drugim mestima. Nekako sam uvek voleo kad dođem ovde. I baš sam zvoleo, to je sigurno i do ljudi koji su uvek organizovali to i one koje sam sretao, ali kraj je nekako plemenit, pitom, veoma lep. To nije samo jedna stvar, to je više stvari, znate, to je i ta lepa pećina i taj najvažniji manastir i to kako bi uvek uradili vrlo lepo te portrete u biblioteci i nekako sam se vezao za ovo mesto. A to što, baš smo razgovarali o tome i sad kad sam došao u biblioteku, kako taj period srednjeg veka je veoma bogat i interesantan u Srbiji. I fokusirati se baš na taj period, što onda inspiriše ljude i da pišu o tome i da ta arheološka istraživanja budu intenzivnija, to je nešto jako lepo i mislim da je to nešto u čemu Despotovac prednjači. Tokom večeri autor je čitao esej iz svoje knjige Značenje Džokera, dok je o Pištalovom radu govorio pisac Nenad Šapunja, vlasnik izdavačke kuće Agora. Autor je istakao i da svakodnevno piše, te i da se od njega u narednom periodu može očekivati roman pod nazivom Pesma o tri sveta.